I u škole Stevan Jakovljević hodnicima odjekuje dečja graja i osmesi su na svim licima, a prvaci zaslužuju posebnu pažnju i podršku, pa im je predsednik opštine Vladimir Milićević sa predstavnicima lokalne samouprave uručio skromne poklone koji su ih veoma obradovali. Dugogodišnji učitelj, a sada vršilac dužnosti direktora škole Radovan Ilić, o ovom gestu i značaju podrške đacima kaže. Ovakav početak nastave je veoma bitan, pogotovo za mlađi uzrast, jer zaista prvi razred koji ne znaju ni slova, ni ćirilicu, ni latinicu, a kamoli da upotrebe kompjutere i da imaju online nastavu. Znači, ovo je jedan najprirodniji način rada, najbolji, najprihvatljiviji i mnogo mi je drago što posle godinu i po, evo, vratila se deca u škole. Naravno, oni se radi svakom poklonu, da im damo jedan kliker, bilo šta, oduševe se, a kamoli ovako lepim poklonima opštine naše, sa predsjednikom kojem je uručio i nadam se da će da iskoriste kako treba ove svoje poklone. Dobiju dobre ocene, petice i da umeju da crtaju, možda će neki rad ovde na našim zidovima da visi od ovih olovaka i bojica. Učiteljica Jelena Vukobratović ove godine je ponovo povela prvi razred i veoma je srećna što je omogućen neposredan rad sa decom, kao i što se deci ukazuje pažnja koja im je potrebna i koju zaslužuju. Prvaci su krenuli, 31. augusta bio je prijem prvaka, bilo je veoma uzbudljivo i za roditelje i za nas učitelje. Ja inače vodim već 11. put prvake, ali verujte mi, kao da prvi put krećem u prvi razred. Deca su radoznala, znatiželjna, vesela su, vedra, i ono što je lepo da u školu krećemo normalno, znači neposredni rad sa đacima, u učionicama su, možemo da im pokazujemo, da sa njima pišemo, da pevamo, da nas pitaju. Znači, ta neposredna komunikacija je jako bitna, što prošle godine nije bio slučaj. A koliko je bitna ovakva vrsta podrške, eto, neki poklončić za njih? Pa eto, oni su srećni. Znači, kada su ušli i kada je ušao predsednik opštine i podelio im poklončiće, oni su odmah gledali u kese, njima je to interesantno, već primenjuju, već su uzeli te flomastere, počeli su da boje. U svakom slučaju, deca se uvek raduju, a naročito poklonu koju će koristiti u toku prvog razreda. Gest predsednika opštine samo je podsjetnik na to da su deca najvažnije i da lokalna samouprava na mnogo načina vodi računa o stvaranju pozitivnih i podsticajnih uslova za njihov rast i razvoj.